Uscio, uscio, uscio. No, no, no. Spawn mass. Albie. Albie. Došao na nišan, sam tako. Opet ušenak. Manište. Oh no. Okrenite se, okrenite se. Jedan oka. Nešan, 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 ali. Dole se dižu, dižu se. Jel. Šta ono ovdje ima? Šta ono ovdje? Hajde ali sam. Kako sam zajebo mislio to? Iza ove garaži, iza garaži gore, sam poginu, iza njih ima. Dobre, dobre, dobre. Ja, ne. Ja, ne. Let's go! Sam ja izmislio biti. Samo mene može kikat. Ebo ga se zapalio nešto ovdje radio. Jebijem u unuće. Joj, igice.